ovaj deo projekta nije nastavak, nego smo prepoznati od strane lokalne samouprave kao dobar projekat, tako da smo na ovogodišnjem konkursu opet dobili priliku da realizujemo projekat koji je i prošle godine sproveden. I veoma smo zahvalni lokalnoj samoupravi što smo dobili sredstva da omogućimo deci i drugoj deci škole da vide šta mi to u Dojkincima radimo. Ove godine smo poveli 20 učenika sa nama i 5 profesora koji su sa njima realizovali radionice. Cilj je bio da, znači naziv projekta je primenjeno znanje je moć, znači da ono što uče u školi da primene u prirodi, na licu mesta, u praksi, da bi jednog dana što da ne pokrenuli neki sopstveni biznis. Mi smo prvog dana radili, brali smo bilje koje se u ovom periodu može da nađe, da je bogato eteričnim uljem. Iznenadili smo se da smo našli nanu još uvek i brali smo iglice bora i jele. Znači uz svu instrukciju kako se to radi, zašto se to radi, koliku količinu smemo da beremo. Zatim smo uzorkovali vodu sa izvora, to je bila Lidina česma i sa Tupavice. Ovo puta smo doneli manje uzoraka nego prošlog puta jer su prosto česme prisušili i nekih izvora uopšte nije bilo. Nabavili smo nov aparat kojim smo merili na licu mesta pH vrednost i temperaturu vode, a uzorke smo vratili ovde u školu gde ćemo u laboratoriji proveriti one druge parametre kao što smo radili i do sada. Imali smo sutradan planiranu radionicu izradu eteričnog ulja od biljaka koje su nabrali i izrada sapuna. Međutim, imali smo određenih tehničkih problema, tako da nisu mogle da se izvedu, tako da ćemo ih sprovesti u školskoj laboratoriji. U svakom slučaju, po mom utisku i po utisku dece koje su bila tamo, još jednom veoma uspešna radionica, još jednom veoma uspešno realizovan projekat. Hoćete li pokrenuti taj projekat i za narednu godinu? Naravno, naravno. Prvo što i mi uživamo u tome, drugo, deca uživaju, ne samo što uživaju, druže se, socijalizuju se, tamo to nemaju ni mame, ni tate, ni ti konobara, kuvara, sve kuvaju sami, idu za sobom, spremamo svi zajedno, jedan kolektivni duh se razvija, jedna socijalizacija, između ostalog, pored toga što uče, primenjuju svoje znanje, izgrađuju se i kao ljudi.